Sveti Sava po rođenju Rastko Nemanjić bio je raški plemić iz vladarske porodice Nemanjić, uticajni diplomata i prvi srpski prosvetitelj. Umro je 27. januara 1236. godine u Trnovu, Bugarska, i taj dan je crkva ustanovila kao praznik kojim se obeležava uspomena na njegov život i delo. Početkom 19. veka spevana je poznata himna Svetom Savi. Mnoge zanatlije iz Srbije su ga smatrale svojim patronom i uzimale njegov dan za esnafsku slavu. Praznik Svetog Save je jedan od najvećih hramovnih i porodičnih praznik. Svetkuju ga mnoge zanatlije, a proglašen je i za školsku slavu. U školama taj dan je radni, ali ne nastavni dan. Osnovne i srednje škole na teritoriji grada Požarevca održali su prigodne svečane akademije posvećene životu i radu Svetog Save uz prigodan kulturni program. Nije jednostavno nositi ideju čiji je krajni cilj nesagledivi. Ipak, konstantnim radom, neodustajanjem i ličnim primerom, cilj postaje dostižan. Naša radost je nemerljiva kada se nekadašnji đaci vrate u školu sa rečima zahvalnosti. Ono što je još važnije, vraćaju nam se učenici jasnog pogleda i shvatanja o značaju obrazovanja. Zato je potrebno da ojačamo svoj motiv i ostanemo u borbi za obrazovanje i znanje. Ovaj zadatak za naš kolektiv nije neostvariv, čak naprotiv, on je naš svakodnevni izazov i naše pogonsko gorivo. Današnji dan iskoristit ću da svojim kolegama čestitam na nemerljivom entuzijazmu i da im poželim mnogo novih obrazovnih pobeda. Našim učenicima želim da budu vredni, radni i strpljivi i da na obrazovnom putu nikada ne odustaju. Našim dragim penzionerima zahvaljujem što svojim vedrim duhom zrače i izlivaju ljubav prema ovoj školi, dajući svima nama energiju. Svim prijateljima, saradnicima i dobrotvorima škole, našoj lokalnoj samoupravi zahvaljujem na podršci u realizaciji mnogobrojnih ideja, veri u naš profesionalni rad i ulaganju u našu školu. Želim vam da ostanete uz nas i uvek pronađete način da nam pružite podršku. Svima nama želim zdravlje i lične sreće. Nikad do kraja iskana i dorečena. Svi Srbi znaju o njemu mnogo, jer je njegova biografija biografija celog ovog naroda. Mi nemamo većeg prosvetitelja. Sveti Sava se umom uzdizao iznad svog vremena, a srcem do samog božanskog prestola. Za života je bio prosvetitelj i apostol, a njegove mošti su bile lek i nada ovom narodu. Kad je umro, on se ponovo rodio u svesti Srba. Tada je sve njegovo dobilo još čudesniju snagu. Ja sam ovu školu završila i posebna mi je čast i zadovoljstvo što sam doživjela da mogu ovdje da budem kolačar i da ispred đaka, da tako kažem, svima vama poželim srećnu slavu. Vi ste od mene napravili čoveka i kažu da je najteže pričati pred ljudima od kojih smo učili i koji su nas napravili, kako kažu ove, dobrim i uspešnim ljudima. Volela bih da sva ova deca sutradan, isto kao ja, moji školski drugari, možda i starije generacije, u nekoj od oblasti uspemo i da se svi setimo naše škole, a posebna mi je čast što sam danas ovde kolačar. Želim vam srećnu slavu, da još dugo svi zajedno slavimo i naravno da se družimo, a ova deca sutradan da uvek ovakve uspomene nose, jer moram da kažem, od uvek sam imala tremu kada sam sedela, odnosno stojala kao one ovde, jer sam bila i u horu i recitovala sam i uvek sam se radovala Svetom Savi što ću učestvovati, a sada je posebna čast što sam i sa ove druge strane. Hvala vam. Svečanim akademijama prisustvovali su najviši predstavnici lokalne samouprave grada, nastavnici, roditelji i učenici.